Šta je manifestacija? Mnogi ljudi pričaju o manifestaciji i mnogi ljudi misle da nisu dobri u tome. I ja sam bio jedan od tih i ja sam mislio da je to nešto što ja treba da naučim. Bio sam se čak i ljutio što se to ne uči u školi. Na kraju se ispostavilo da sam ja odličan manifestor. Kao i ti što gledaš ovo si takođe odličan manifestor. Bio muško, bilo žensko, nije važno. Poenta je da sve u životu što smo proživjeli ili doživjeli smo mi to manifestovali, kreirali. Najbolje ću da objasnim kroz primere. Ja sam osoba koja uči stvari kroz primere i evo najbolje kroz primere ću da objasnim. Postoje 4 stvari sam stavio ovde kao na listu, čisto da kažem zašto njih sam se setio kao neke velike stvari i ispostavilo se da sam zaista odličan manifestor. To je bio moment kad sam ja krenuo da razmišljam kako ja da postanem manifestor, kako ja da manifestujem stvari. Jim Carrey priča ovo, ovaj priča ono. Šta je manifestacija? Evo sad ću da vam objasnim šta je manifestacija. Prva stvar, ja sam vozio Juga koji je koštao 250 €, verovali ili ne. Taj Jugo je bio vožen za ambulante, on je imao ona lažna kožna sedišta, bio je beli. To je bilo strašno vozilo, ali ja sam bio jako ponosan, naravno, to je bilo prvo moje vozilo što sam vozio zvanično, registrovano na moje ime. I moj drugar jedan, u to vreme, on je živio u Austriji. I on je jednog dana dovezao nov Scirocco, 1.4 litre, turbo, TSI, onaj, čuveni, kogod zna, znaće. On je dovezao taj auto i kupio ga je novog u Austriji. I dovezao je i imao je full onaj kasko osiguranje, sve full i on meni kaže evo ti Nemanja, idi probaj auto. Slobodno, cimaj, drmaj. Pozdravit ću ga u ovom klipu, ako ikada pogleda, Stefan. Znači Stefan i naše društvo, kogod me zna, znaće o kome pričam, tako da znaće ljudi da je ovo istina, a prvenstveno Stefan će znati jer je rekao evo ti ključ i kaže idi probaj, cimaj, kaže da vidiš šta može auto. Čak si našalio, rekao je, kaže ne može se prevrne. Prvo on nas je provozao kao društvo u auto, onda mi je dao ključ. I ja sam išao provozam. I ja sam sedeo, toliko sam jaku energiju imao ka tom vozilu. Prva stvar što svako mora da razume za manifestacije, ako imaš dozu ljubomore ili zavidnosti, nećeš ostvariti. Ja sam bio toliko srećan za njega, zbog njega. Ja sam sedeo za tim autom, ja sam se provozao, znači moj auto bio Jugo, originalno. Evo ga čovjek šta radi, kako vozi, ali neka ga. Ja sam vozio taj auto, bilo je toliko wow za mene, moćno. Ja sam samo rekao, jednog dana moram da imam ovaj auto. I on je počeo da nam objašnjava kako postoji neki R. I onda sam ja to googlao, ja sam mislio da je RR. To je neki kao ludnica Scirocco. To je tek posebna priča. 2.0, turbo. Ja vozim Juga, nemam posao. Ali ja sam sa tolikom energijom sedeo u tom autu, iako sam ga kratko vozio, pritom je bio manuelni auto, toliko jaku energiju sam imao. Ne mogu da opišem to. Ljudi koji su manifestovali neke stvari, evo, setite se. Znači, sedite i setite se i razmislite da ste sve vi kreirali. Sve u svemu. Ja sam imao tada 17 godina, možda 18. Tek sam bio dobio onu probnu dozvolu. Znači, 18 godina da kažem da sam imao. 17. I ja sam tad rekao, ja moram da imam Scirocco. Znači, moram da imam taj auto. Šta se desilo? Ja sam se odselio iz Srbije i došao u Dubai. Šta mislite? Koji je prvi moj auto bio? Plavi Scirocco. I stavit ću ovde sliku. Evo, tu će da bude slika. Moj plavi Scirocco R. Polovan sam kupio. I naravno javio sam mom drugaru i sve. I ja to nisam vidio kao manifestacija, ja sam to vidio kao wow, kao kupio sam Scirocco, sad sam u Dubaju, mogu da kupim na rate, imam platu, ovo ono. Ne. Moramo razumeti da smo mi to kreirali. Mi smo to manifestovali.
Mi smo namestili da se to desi sa našom jakom energijom koja se desila danas. Ja mogu da kreiram magiju pod znacima navoda u narednih 5 godina. Ok? To je prva stvar. Znači, ja sam vozio tog Široka i bio je moj. Druga stvar, imao sam trenera sa 16 godina i jednostavno imao sam ogromnu strast za tim poslom. I onako što kažem, maltretirao sam drugare svoje, trenirali smo zajedno, pa jedni druge guramo ovo ono. Ja sam rekao, jednog dana ima da budem najbolji personalni trener. Nisam rekao gde, nisam rekao kad. 10 godina sam trener u Dubaju. Neću da kažem za sebe sam najbolji trener. To, ne mislim to. Ali nisam nikad prestao da učim i dan danas. Shvatio sam da personalni trening nije vežbanje najviše nego ovde. Komunikacija. To je ono što te pravi pravim personalnim trenerom. Svako može da kopira vežbe, da nauči neke vežbe, ali kako mi prenosimo to? To pravi ogromnu razliku. Komunikacija s ljudima. Moji klijenti napreduju u karijeri na poslu, nevezano za treninge. Samo zbog toga kako ja čitam, šta čitam, koliko čitam, šta pišem, koliko pišem, gde pišem, kako komuniciram sa njima. I ja smatram da sam postao jako dobar trener. Pritom, jedem bolje nego bilo koga sam upoznao. Ja ne znam nikoga ko jede najbliže moguće prirodi. Nikoga. Evo, 1.5 godina, tako sam ismršio 14 kg i ostavio tih 14 kg iza sebe. Ali to je poenta. Znači, samo sam sebi rekao sa 16 godina jako i evo, 10 godina sam trener u Dubaju. Treća stvar. Tu sad stvar kreće da se cima i drma. Prvi kompjuter koji sam dobio u životu, ja sam na desktop stavio sliku, evo ovu, stavit ću je tu gore, biće. Ja sam tu sliku stavio i to je, kao što vidite, Rio de Janeiro. Ja sam zamišljao kako slavim Novu godinu na Copacabani, gledao sam klipove na YouTube o tome. Ne znam, ne može to da se objasni zašto neko mesto i nešto me toliko privlačilo da ja googlam, da istražujem. Ne znam. Sve u svemu, ja sada imam suprugu koja je odakle? Iz Rio de Janeiro. Moja supruga je iz Rio de Janeiro. Nije iz Sao Paula. Nemam ništa protiv, taman posle, nego samo hoću da kažem poentu. I dan danas je to na mom na moje pozadini, wallpaperu. Znači, i dan danas je to tu. Zar nije interesantno? Kad sam rekao svoj supruzi, ona je bila u šoku. Ali ona je malo bolje razumela još pre manifestacije nego ja. Ja sam imao to moje buđenje, da mi je sve eksplodiralo pre 3 godine, da sam shvatio da sam sve ja kreirao. Sve. I imanje, i nemanje, i kad imam, ja sam kreirao, i kad nemam, ja sam kreirao. Priznaj, čoveče. Lakše je priznati sebi nego kukati. Ali dobro, idemo dalje. Znači, moja supruga je iz Brazila. I ja sam imao to na pozadini od svoje 15. godine. Zar nije interesantno? Evo, svako može da se složi sa mnom da je jako interesantno. I evo, posljednja stvar što hoću da podelim sa vama. Kad se doselio ovde u Dubaji, meni je trebalo 6 meseci da skupim novac da odem na jedno piće. Da podelim taksi sa 2 cimera i da odem na piće. 6 meseci. Posle toga mi se ukazala druga prilika da odem van svog mesta gde živim. To smo išli metrom, evo upravo prolazim sad pored metroa. I to je bilo jedno naselje sa 3 velike zgrade i ogroman park. Mi smo išli da gledamo kao drugari, ono što smo vežbali, išli smo da gledamo street workout, takmičenje. I tu je bio jedan momak naš, Srbin. Naravno, nadam se mi neće zamariti, zaboravio sam ime. Stipke. Nisam zaboravio. Evo ga. Znači, svaka čast momku. Ovim povodom pozdravljam. Možda nikad ne vidi klip, pretpostavljam da neće, ali šta znamo. I to je bio jedan park. I okružen zgradama. To je downtown, to je blizu Burj Khalife. I mi smo kao, wow, Burj Khalifa, gledaj ovo, ono.
prvi put smo došli u taj deo, bili smo ono kao u Dubai Mall jednom, ali ovo smo sad kao malo van toga, kao wow, šta je ovo, šta se dešava. I ja sam se izdvojio iz društva kad se sve završilo, ne znam zašto. Taj neki osjećaj iznutra, kad se sklonimo onako malo u stranu, kad ne znamo zašto, ja sam stao ovako i gledam, inače imam snimak u ovome na engleskom, naravno. Ja sam stao, to sam snimao prošle godine, ne tada. Ja sam stao i ovako gledam, posmatram one ogromne zgrade. I naglas sam izgovorio, ko živi ovde? Koji ljudi žive ovde? Kakvi tipovi ljudi žive? Ko ja moram da postanem da bi ja ovde živeo? Kako ja da živim ovde? To je bio prvi stan gde sam se uselio sa mojom suprugom. Da skratim priču na najbolji mogući način. To je bio prvi stan, zgrada u kojoj sam se uselio sa svojom suprugom i živjeli smo 5 godina tu. Do prošle godine. Znači, trebalo mi je 4 godine otprilike da ja živim tu, u tom stanu. Da postanem osoba koja živi u tom stanu. A samo jedna jaka misao i žar u meni je podigla veliko pitanje. Ko živi tu? Kako? Ko ja treba da postanem da bi bio tu? Bum. I najinteresantnije od svega, ja sam živeo tu 3 godine i tek posle 3 godine ja sam se toga setio. Kad sam se probudio. Pre 3 godine od sada. Jer nisam razmišljao, živio sam od danas do sutra. Hoću da vam kažem jednu stvar. Jedan primer. Ako ne tražimo nešto od života, nećemo ništa ni dobiti. Naučio sam da kada nemamo ciljeve, mi smo završili, mi znamo sve. Kada čovjek zna sve, nema šta da nauči i jednostavno, šta je poenta, šta je svrha života onda? Sad ću vam dati jedan primjer, da razumete najbolje. Ovo je bonus. Ako sada ovde u luci ja posjedujem jahtu, na primjer, i isplovim na pučinu mora, ovo je zaliv, ali recimo na pučinu mora isplovim, i ja pustim sve i ugasim motore i kažem hoću da idem u Grčku. Da li ću ja stignem u Grčku bez da upalim motor i uhvatim kormilo? Ako Bog da, mi ćemo da stignemo. Uzmi kormilo, upali motor i kreni, napuni rezervoar. Pogledaj mapu pametno, pogledaj vremensku prognozu, istraži sve kako treba, nemoj da napraviš grešku, napravi plan i kreni. Bog je tu da nam pomogne. Zato je jedan čovjek jednom rekao za baštu, kad je čovjek rekao, wow, vidi, kaže, šta je Bog napravio. Kaže, treba se da vidiš kako je izgledalo pre nego što sam ja pipnuo. Uz Božju pomoć ono je ovako. I evo još jedna bolnu stvar da kažem. A to je, opet kad sam bio tako negde 16-17 godina, kad sam imao YouTube, ja sam gledao klipove o Ibici. Žurke, ludnica, tamo, vamo. Eto, mogu se ponosom da kažem, uz pomoć moje supruge, ja sam bio tamo. Zato što je ona, pod znacima navoda, isforsirala to. Ajde. Ja sam uvijek razmišljao o ceni i parama. I ja sam bio na Ibici. Mi smo bili na Ibici 4 puta. To je fascinantno mesto, fascinantno ostrvo. Iskreno, nema ništa od onoga što ljudi pričaju. Koliko je loše i ovo i ono i nije za svakoga, baš naprotiv porodice. Masa ljudi ide tamo sa decom, prelepo je. To je, eto, još jedna bonus stvar na osnovu manifestacije. Sve u životu, ljudi moji, što imate, ste kreirali. Bilo to loše, bilo negativno. Ako nešto jako želiš, ti to dobiješ. A ako nešto jako ne želiš, i to dobiješ. Bog, univerzum, šta god verujete, ne zna
dobro ili loše. Zna samo energiju ka nečemu. Ako je ka strahu, dobit ćemo strah i probleme. Ako je ka pozitivnim stvarima, dobit ćemo pozitivne stvari. Nadam se da mogu da objasnim samo kroz par ovih primjera. Ne želim da idemo u detalje. Znači, postoji toliko stvari koje sam manifestovao, zapisanih, ali ovo su eto neke stvari koje sam želeo podelim, jer su onako malo veće. I možda vam ovo pomogne da se prisjetite. Jer ovo sam se svega ja setio tek pre 3 godine. Kad sam ja mislio da ja ne znam šta je manifestacija, moram to da naučim. I manifested, ja sam manifestovao. Ja rekao, čoveče, šta ove ljudi rade, kako to rade? Svi to radimo. Svesno ili nesvesno, mi to radimo. E sad, kada znaš, ti što gledaš ovo, kada ti znaš da si sve kreirao ili kreirala do sada, šta ćeš da uradiš? Da li ćeš da sedneš i razmisliš u kom smjeru tvoj brod želiš da ide? Sve najbolje želim i ovo je moj još jedan video. Ako vam sviđaju ovaki klipovi u autu, jer sam hteo da testiram ovu kamericu, interesantnu, a ako vam sviđaju ovaki klipovi, možda bih snimao ovako. Zato što u kući malo tesnije zbog bebe da planiram šta i kako. Vozim nekad auto ovako malo duže, sad sam se zaglavio u saobraćaju, tako da ako vam se ovako klipovi sviđaju, pišite u komentar da je ovo interesantnije možda, da moja energija bolja, kako god, jer jednostavno drugačija, ne moram budem tih. Tako? Sve najbolje želim i eto, javite, napišite u komentarima šta vi mislite o manifestaciji, mnogo me zanima, da li ste išta vi manifestovali i da li možete se setite. Sve najbolje i vidimo se u sljedećem klipu.